Sad vidim kako je kašnjenje, zato što izgleda da nema toliko u sinhronizaciji problema. Dobro, zato što je prošli put bila totalna katastrofa, pa sam prekinuo snimanje, nije prošli put, nekoliko minuta. Dakle, evo nas, dobili smo ekvivalentnu šemu. Ta ekvivalentna šema ima tri kalema, a šta je lepše od tri kalema? Dva, naravno, najlepše je da ne postoji ni jedan. Dakle, šema je prirodna, ona vam fizički opisuje rasipanje. Imate rasipanje na primaru, rasipanje na sekundaru, imate magnetizacionu induktivnost, sve je logično, prirodno, dakle, AL puta N na kvadrat je zadovoljno. Međutim, to je ekvivalentna šema koja mi nije zgodna za računanje. A magnetizacionu induktivnost je fikcija koja je izmišljena zato što je zgodna za računanje. Pa da li mogu da uradim nešto što će da mi olakša računanje? Jedan način je da proglasim da je L sigma 2 na sekundaru 0, drugi način je da je L sigma 1 na primaru 0. Dakle, vama je potpuno jasno da kad imate četiri jednačine, tri jednačine koje treba da zadovoljite, gde su, negde sam ih napisao bio, evo ih, tri jednačine koje treba da zadovoljite, a četiri slobodna parametra, jedan slobodni parametar možete da izmislite kako hoćete. I ja ću sada da izmislim da je L sigma 1, ili L sigma 2 za početak jednako 0 i posle ću da uradim kompletnosti radi i sa L sigma 1 koji je jednako 0. L sigma 2 koji je jednako 0 je nešto što meni praktično treba. Ok, šta mi više ne treba? AL puta N na kvadrat mi više nije potrebno, dakle to sam objasnio kako, zašto i šta, a još ćemo se vratiti na projektovanje induktivnosti i transformatora naknadno. Dakle, jednačine za V1 i V2 mi jesu potrebne, šta mi je nepoznato mi jeste potrebno, šta je ovo, ovo su bila neka pomoćna računanja koja mi nisu potrebna. Ono što bi bilo dobro, ali ne znam koliko ima prostora za to, jeste da zapišemo ove rezultate koje su vrednosti ova četiri parametra ekvivalentne šeme. Dakle, ovako, šta su ti parametri? Ti parametri su, ajde da počnemo od N. Dakle, ovako, da ovde odvojim prostor za to, pa da pokušam da napišem n. Koliko je n? Koren iz L2 sa L1. Dakle, to će biti n. Okay. Onda imam Lm, Lm, i on će biti KL1. KL1. Onda imam L sigma 1, L sigma 1, on će biti 1 minus KL1, 1 minus K puta 1, imam L sigma 2 koji je 1 minus K puta L2. Dakle, ovo ima neku pristojnu simetriju, dakle, na pristojan način izgleda cela stvar, sve vam je izraženo u funkciji L2, L1 i K. Dakle, to je dosta zgodno. I ovo je prvi metod, dakle, prvi koji smo završili. Ok, posle ću da upišem tu 1, 2 i 3, što nije big deal. Ok. Drugi metod koji mene interesuje jeste, a šta će da se desi ako ja proglasim da je L sigma 2 jednako 0? Dobro. Ako proglasim da je L sigma 2 jednako 0, dakle, evo ga, gde ću to da napišem, na primjer, hajde da budem ovde, dakle, da je L sigma 2 jednako 0, tada mi je L2 jednako n na kvadrat Ln, n na kvadrat Ln. To mi se dalje ne dopada. S druge strane, imam da mi je m jednako n puta Ln. N puta Ln. Aha, ovo već nešto obećava. Šta to obećava? To obećava da ću da dobijem da mi je L2 kroz m jednako, kad se ovo skrati, bit će n. Dakle, to će biti jednako. Koliko je L2? L2 je L2, to mi je poznati parametar. L2, a ovaj m mi je zgodno da izrazim kao k koren iz L1, L2, što je jednako 1 kroz k koren iz L2 sa L1, L2 sa L1. Aha, dobro, to je to. Dakle, imam n, to n mogu da napišem. Čekajte, da li mi ovo više treba? Ne treba mi ništa. Dakle, šta je bilo k jednako 1, dobro, to je poseban slučaj, kada je sprega savršena, ovo mogu da obrišem i mogu da pišem jednačine rezultate zapravo za drugi slučaj, kada sam izabrao da mi je rasipanje na sekundaru jednako 0. Ovo je malo čudno, kažem vam, međutim, jako je zgodno za računanje jer vam pojednostavljuje celu stvar, imate rasipanje samo na primaru ili samo na sekundaru. Ok, dakle, šta smo dobili? Dobili smo da je n jednako, kako veše, 1 kroz k
puta koren iz L2 sa L1. L2 sa L1. Da li se slaže s ovim? Pa slaže se. K vam je blisko 1. Dakle, L2 kroz L1. Ok, to smo završili. Dakle, kada smo to završili, vidimo koje su nam posledice dalje. Ako sam to završio, dobijem odmah da mi je Ln jednako M kroz N. Je li tako? Odavde. Ako je to tako, onda mi je Ln M kroz N, što je jednako K koren iz L1, L2, kroz N. Gde je N? 1 kroz K, ovo je savršeno. Koren iz L2 sa L1. Aha, dobro. L2 i L2 će da se skrate. I to će da bude k na kvadrat, dakle ovo k i ovo k će da se pomnože, i koren iz L1, znači k na kvadrat je L1. Dakle, dobih i Lm, koji je jednako k na kvadrat L1. To se slaže, dakle k na kvadrat L1. I onda šta mi je ostalo još? Ostalo mi je da vidim koliko mi je, dakle imam n, imam Lm, koliko mi je L, dakle L sigma 2 smo već proglasili, i ostalo je L sigma 1. L sigma 1 ću da dobijem odavde. Dakle, Lm, L sigma 1, je jednako L1 minus Ln. Znači, L1 minus Ln, što je jednako 1 minus k na kvadrat puta L1. Dakle, da upišem mi to, znači, bit će 1 minus k na kvadrat puta L1. Dakle, ovde simetrije više nema. Dakle, da li treba da pišem, evo, napišem ovde da je L sigma 2 jednako 0, od ovoga sam počeo, dakle, ovo je početak, i onda sam dobio da je L sigma 1 jednako 1 minus k na kvadrat puta L1. Ok. Raspala se cela stvar i sad vidite da smo izgubili simetriju. Dakle, sad imate jedan preferencijalni namotaj. To vam je namotaj na sekundaru na kome nema rasipanja i sve rasipanje je modelovano na primarnoj strani. To neće ništa fundamentalno da napravi problem. Dakle, dobit ćete potpuno isti rezultat da li koristite ovaj ili ovaj, model. Međutim, razlika je u računu. Ovde, u nekim slučajima, ćete imati manje računa nego ovde. Ok. Šta je ostalo? Ostalo je još treći slučaj da obradimo, a sada smo već iskusni borci, pa ćemo to rutinski da uradimo. Dakle, sledeća stvar je da proglasimo da je L sigma 1 jednako 0. Dakle, to je poslednji model koji ćemo da razvijemo. Dakle, evo nas, L sigma 1 je jednako 0. Čekajte samo da oslobodim prostor. Dakle, L sigma 1 je jednako 0. Ok. Ako sam to proglasio, onda odmah vidim da je Lm jednako L1. Čekajte, ove da obrišem koji mi više nisu potrebni. Mislim da će moći bez alkohola da se to briše. Ovde. Dakle, šta sam proglasio? Proglasio sam da je L sigma 1 jednako 0. I to mi je rasplelo, to mi je odredilo preostale tri parametra. Dakle, Lm će nužno biti L1. Dakle, Lm, evo ga ovde, L1. Ok, to sam završio. Ako je to tako, koliko mi je N? Aha, N je K koren iz L1, L2. A to je jednako N puta Lm, a Lm je L1. Dakle, šta sad imam? Imam da mi je N koji tražim, N jednako K koren iz L1 sa L, koren iz L2 sa L1. L2 sa L1. Dakle, K koren iz L2 sa L1. Dakle, i taj račun smo završili. Završili smo i da je L sigma jednako nuli i sad smo već vrlo blizu kraja. A kraj kaže da je n na kvadrat Ln, znači n na kvadrat puta Ln, jednako. Koliko je n na kvadrat puta Ln? N na kvadrat je L2 sa L1. Pa onda puta Lm, a Lm je L1, odlično, L1 i L1 se skrate. Dakle, to N na kvadrat Lm plus L sigma 2, to je jednako, za sada da ga ostavim ovako, to je K na kvadrat puta L2. A šta me interesovalo? Interesovalo mi je koliko je L sigma 2.
L sigma 2 je jednako L2 minus n na kvadrat Ln, a to sam izveo na ovoj tabli, to je znači jednako L2 minus k na kvadrat L2, k na kvadrat L2, što je jednako 1 minus k na kvadrat puta L2. Dakle, ovo je ono, da sačuvate prisustvo fizičko, dakle, čista fizikalija je 1 minus k na kvadrat puta L2. I evo se. Ovo su tri modela. Sva tri modela vam u konačnoj instanci daju potpuno isti rezultat. Kojim ćete modelom da računate je pitanje vašeg izbora. Jedino, vaš izbor treba da bude uslovljen time šta vam je lakše da koristite kao model. Dakle, ovo je model od koga smo pošli, model linearnog transformatora, i dobili smo kao rezultat tri parametrizacije ekvivalentne šeme. Dakle, ekvivalentna šema uvek ima istu strukturu. I ovo će biti broj te parametrizacije, odnosno broj koji ćemo označavati koji je tip ekvivalentne šeme. U prvom slučaju smo koristili fizički model koji kaže da je L1 jednako AlN1 na kvadrat, a da je L2 jednako Al puta N2 na kvadrat. Dakle, to je prvi model koji ja zovem fizički model jer ima najviše fizičke suštine, najviše ima opravdanje. Drugi model je model koji nam je convenience, gde smo pretpostavili da je L sigma 2 jednako 0, i treće je da upotpunimo celu stvar, pretpostavljeno da je L sigma 1 jednako 0, možda će nam i to za nešto biti korisno. I sada kažem, imate jednu ekvivalentnu šemu, ta jedna ekvivalentna šema ima tri moguće parametrizacije koje mogu u nekim slučajima lepo da se napakuju u tabelu, u nekim slučajima koji su zbijeni baš i ne mogu. I sada je na vama da vidite kako ćete u priču da uključite rasipne induktivnosti. Naravno, rasipne induktivnosti nisu nešto što želite. Da ne biste imali rasipnu induktivnost, najbolje vam je da motate bifilarno. Međutim, bifilarno da motate možete ako je transformator prenosnog odnosa 1 prema 1. Što su vam razdvojeniji namotaji i što je veća razlika u broju navojaka, to vam je teže da postignete dobar koeficijent sprege, to imate veće rasipanje. Evo ga ovde, jedno rasipanje, dakle jedan tip transformatora gde imate dva jasno razdvojena namotaja, a oni su razdvojeni da bi se obezbedilo galvansko razdvajanje, odnosno elektrostatička izolacija između primarnog i sekundarnog dela. Druga varijanta je isto kao i prva varijanta, samo je malo drugačiji transformator, čak pitanje koliko je drugačiji, vidim da li ima ovde još nešto, nemam od tih lepo izolovanih ništa interesantno, a recimo imate i ovako nešto. Dakle, ovakav transformator, dakle, očigledno ne možete bifilarno da motate ovaj crni namotaj koji sadrži samo dva navojka sa ovima koji imaju nešto više navojaka. Takođe, vidite da su razdvojeni. Ovaj namotaj je sa relativno malo navojaka i namotan je na donjem delu, ovaj drugi namotaj je namotan na gornjem delu i to je to. Mislim, ako jeste, to je to. Dakle, vama od prenosnog odnosa zavisi koliko možete da dobijete koeficijent sprege. Vama od, dakle, možete skoro jedan da dobijete ako je bifilarno motanje. Ali ako je bifilarno motanje, a to ima, na transformatorima koji su 1 prema 1 za galvansko razdvajanje, tada je problem što su vam žice jedna do druge. Pa onda otprilike nekih 500 V maksimalno može da drži izolacija na lak žici. I to vam je prilično nezgodno, zato što neko uvek ogrebe taj lak. Znate kakvi su majstori, kako to funkcioniše u praksi, dakle tu nastane problem. Druga stvar je, ako su razmaknuti namotaji zbog dobre izolacije, tada imate lošiji koeficijent kaplinga. Onda, šta je još bilo? Bilo je u slučaju da imate jako velik prenosni odnos, tada ne možete bifilarno da motate. Naravno, tu postoji trik. Trik je, recimo, ako imate 5 prema 1, to su vam laboratorijske vežbe iz analogne elektronike, koje su sada na laboratorijske vežbe iz elektronike 2, koje je pitanje da ćete da radite ili nećete da radite. To je bio motan transformator 5 prema 1 i bio je potreban veliki koeficijent sprege. Šta uradite? Uzmete 6 žica, upletete tih 6 žica, i onda ih namotate kao da su bifilarne, kao da je jedna. Dakle, tu ste ih dobro spregnuli, dakle, žice su jako blisko fizički jedne drugima, a onda posle ih razdvojite.
Pa tih šest, pet vežete namotaja na red, a onaj šesti vam ostane, recimo, primar i sekundar je 5:1 u odnosu na primar. Dakle, tu postoje sitni zanatski trikovi kojih ima koliko god hoćete, ostalo nije to neka mudrost, naći ćete se već ako to budete radili u praksi. Kakve veze ovo ima sa našim konvertom? Pa ima veze zato što gde god imate prekidač koji ide kod transformatora na golu žicu, morat ćete da vodite računa o rasipnoj induktivnosti. Jer kada isključite taj prekidač, može spike napona da vam uništi prekidač. Pauza za brisanje tabla. Ok, nastavljamo. Sam se čujemo. Dobre, čujemo se vrlo. Samo da vidimo ovo. Hop, nastavljamo. E, tu smo. Dakle, vraćamo se ponovo. Ne vraćamo se baš odmah, ovo je suviše odvratno, loše obriseno. Bože, koliko je prisutno tablo. Dakle, evo nas ponovo na flyback konvertoru. Dakle, evo ga flyback. Šta je ovo, novi flomaster. Ok, važi, plus, dobro, ajde. Vidi, in. Ok. I ovde će da bude namotaj. Ovde neka bude 1, ovde neka bude N, ovde neka bude dioda, dakle običan flyback, ovde neka bude kondenzator. To smo završili, ovaj flomaster je više nego odvrtan, uzet ću neki drugi. Dakle, evo nas ovde, ovde neka bude I out, plus minus V out, ovo je C, I C, I D, koje će biti relativno interesantno, nema nešto posebno, evo nas. To je to i evo nas kod prekidača. Šta je problem? Problem je što imate model vašeg konvertora, vašeg transformatora koji je nekakav. Dakle, ovaj transformator je za sada linearni transformator. Ja imam rasipanje i imam magnetizaciju. Do sada sam crtao magnetizaciju, evo je magnetizacija, hop, evo ga ovako, LM, i ovde neka bude i LM, struja magnetizacije. Međutim, sada nemam više koeficijent sprege koji je jednak nuli, nego imam koeficijent, jednak 1, nego imam koeficijent sprege koji je nešto manji. I ovde imam L sigma 1. Kako sam izabrao model transformatora? Izabrao sam model transformatora tako što naravno imam L1, L2 i imam koeficijent sprege. To je ono što mi je poznato. E da, to vam nisam rekao. Šta se radi sa koeficijentom sprege? Uzmete pa namotate transformator, na primjer ovakav. Koliki je koeficijent sprege? Onoliki koliki ispada. Vi namotavate sa najboljom namerom da koeficijent sprege bude 1. Ali, vi ćete da dobijete nešto što ćete da dobijete, zato uzmete i izmerite koeficijent sprege. Odatle, merenje koeficijenta sprege Kalemova na vašim laboratorijskim vežbama iz električnih merenja. To je do merenja došlo iz mog praktičnog posla, tako što je preko energetske elektronike se pokazalo kao potrebno, pa je upalo u električna merenja. Dakle, ja sam rekao L sigma 2 da mi je jednako 0, to mi je zgodno. Lm će mi u tom slučaju biti 1 minus k na kvadrat puta L1, a L sigma 1 će mi biti jednako, a ne, pardon, L sigma 1, a čekajte, ne, ajde, napisat ćemo kako treba. L sigma 1 će biti 1 minus k na kvadrat, samo sekund, 1 minus k na kvadrat L1, a Lm će mi biti k na kvadrat puta 1. Ovo k je nešto što je obično blisko jedinici. I šta vi uzmete? Vi uzmete i izmerite L1 sa prednje strane. To će vam otprilike biti koliko je magnetizacijona induktivnost. Neće biti velike razlike. Ali kako ćete da izmerite L sigma 1? Pa uzmite, probajte da vidite šta će da se desi. Evo, L sigma 1. Ovo ovde vam je L sigma 1. Ovde imate Ln. Ili tako? Ok? To je Ln, će biti približno jednako L1, ali možemo posle da ga korigujemo ako treba, nije neki naročni problem. Ovde imam nešto što sam smatrao da je idealni transformator, neka bude ovako, sasvim se jedno, krenut ću naopako. I ovde sam rekao da je L sigma 2 jednako 0. Dakle, ja sam izabrao model gde mi je rasipanje kompletno koncentrisano na primarnoj strani. Evo ga ovde, L sigma 1. Šta ću da uradim? Ja ću da uzmem da kratko spojim sekundar. Kad sam kratko spojio sekundar, ja sam kratko spojio ovde, plus minus, ovde je napon nula. Ako je tu napon nula, i ovo sam kratko spojio. Prema tome, kratko spajanje sekundara dovodi do toga da ono što vi vidite jeste, ajde ovako, dakle, kratak spoj na sekundaru, ovo ovde ne postoji,
Primar je idealnog transformatora u kratkom spoju. Pošto je primar u kratkom spoju je i kalem, struja će da ide kroz kratak spoj, neće da ide kroz kalem, dakle kalem uzmete i izbacite iz šeme, i sve što vam je ostalo u šemi jeste da vidite L sigma 1. Dakle, samo treba da sekundar kratko spojite i to što vidite na primaru, to vam je ta primarna rasvetna induktivnost. Ova primarna rasvetna induktivnost je, nažalost, ono što može da vam spali prekidač. Dakle, izabrali smo koji ćemo model da koristimo, zato što mi je tako najlakše da računam. Ok, i sad računam to. Interesuje me šta će se događa u kolu, kakve će efekte to da ima. Hajde da vidimo. Dakle, prva stvar, dakle sad znam koliko je L sigma 1, L sigma 2 je jednako 0 i ne treba mi više, L1, L2 i K to smo sada odredili, i to je to. E sad, da vidimo. Pretpostavite ovakvu situaciju, da se nalazite u trenutku T jednako dTs minus. Tada vam je struja prekidača IS jednako I1. Ok, to je IS koja je jednako I1. Koliko vam se energije nalazi u vašem kalemu? Nalazi se duplove L1, dakle na primaru, šta? To je L1, pardon, jedna polovina L1 puta I1 na kvadrat. Zaboravio sam jednu polovinu, posle toga se vraćam. Znači, jedna polovina L1 I1 na kvadrat. Ok, šta nam se događa sa energijom kad je raspodelimo na magnetizaciju na L sigma 1? WL, kako će da bude M, će da bude jedna polovina LM. Koliko je LM? To je K na kvadrat L1 I1 na kvadrat. Koliko će da bude duplo V L sigma? To će da bude, neću opišem L sigma 1, dakle to je rasipanje, to će da bude jedna polovina, 1 minus K na kvadrat, evo ga, puta I1 na kvadrat. Očigledno, ova dva se sabiraju do duplo V L1. Dakle, zakon održavanja energije logično važi. Dakle, nemamo nikakve kolizije, nikakvu glupost nismo napravili sa uvođenjem modela. Ok, šta je sad problem? Problem je u tome što ovo se troši u svakom gašenju prekidača na varnicu kroz taj prekidač. I to je ono što je problem. To vam obara koeficijent korisnog dejstva i to vam potencijalno uništava prekidač. Kako izbeći uništavanje prekidača? U čemu je problem? Ajde vidimo. Dakle, kako bi izgledalo, kada bi prekidač bio idealan, kako bi izgledalo IS? Dakle, ovo će biti IS, ovde će biti I1, ovde će da padne struja na nulu, a trenutak vremena T ovde je D puta TS, trenutak gašenja prekidača. Imate da vam je IS od DTS minus jednako I1, da vam je IS od DTS plus jednako 0. Prema tome, koliko vam je delta I L sigma, to će da bude jednako od plusa minus minus, dakle to će biti minus I1. Dakle, ovde piše I1. Četvrlo, I1 sam napisao tako da izgleda užasno čak i meni. A mogu misliti kako izgleda užasno vama. Dakle, to će da bude ovde I1. Dakle, promjena struje je minus I1. Aha. Dobro, do čega to dovodi? Imate da vam je VL sigma jednako L sigma puta D I L po DT, što je jednako. E sad, imam obrnutog Heavisida, šta će to da bude? To će da bude koliko je rasvetna induktivnost, to je 1 minus K na kvadrat, znači to će biti 1 minus K na kvadrat puta L1, je li tako? Puta izvod obrnutog Heavisida, to je I1, I1, ovde će da bude jedan znak minus, tako, i ovde minus je zbog toga što vam je minus I1, i ovde će biti delta od T. Okay. Samo ovaj minus da vam malo pojačam, da ga bolje vidite, pošto će biti važan za dalje tok naše priče. Ok, dakle, to je jednako minus 1 minus k na kvadrat, L1, I1 delta od T. Ovo ovde vam je L sigma 1 i to L sigma 1 je jednako nuli ako je koeficijent sprege jednak 1. To se sad sve slaže. Međutim, taj minus, kako je izgledao napon VL sigma, je izgledao ovako.
Dakle, kada postane negativan na napon VL sigma, to vam povećava napon na prekidaču. I to je ono što vam spaljuje prekidač. Prema tome, ako bi vam u... Hajde da vam nacrtam tokom cele periode kako to izgleda, pošto ćete tokom cele periode to u praksi da dodate. Dakle, ako vam IS izgleda ovako, IS, za uključenje nije ništa kritično. Počne sa I0, ide do I1, i onda se gasi u DTS, pada do 0. Ovo će biti TS, ovde će ponovo biti I0, jer zatvaramo period. Šta se događa sa VS-om, sa naponom na prekidaču? Evo ga ovde VS. Napon na prekidaču, ovo je vreme T, ovo je vreme T. Kada je prekidač uključen, napon je na 0. Šta se onda posle događa? Posle toga, šta ćete da imate? Dakle, kada vam provede dioda, evo da je označeno sa D, onda ćete imati da vam je N puta V out još ovde, pa imate V in plus N V out. Ups. Nećemo tako visoko, malo niže ću ga nacrtati. Neka bude ovde. I to će biti V in plus N V out. Ne, V out kroz N, izvinjavam se. Dakle, V out deli se sa N i množi se sa 1. Znači, V in, što sve ukupno nije ni važno, ali ajde da budemo korektni. Dakle, V in plus V out kroz N. I ovo bi zaista izgledalo ovako kada ne bi bilo rasipnih induktivnosti. Zbog rasipne induktivnosti, ovde će nam se pojavi spajk. I obično taj spajk koji se vidi na laboratorijskim vežbama zna da bude vrlo velik. Naravno, šta vam limitira spike da ne bude direktan impuls napona? Parazitne kapacitivnosti. I u nekim slučajima parazitne kapacitivnosti prilikom uključivanja flybacka mogu da vas spasu. Šta se inače događa kod početnika? Naprave taj flyback, sve super, sve su radili kako treba, jedino nisu uračunali rasipne induktivnosti, uzmu uključaj flyback, bam, pukne tranzistor. I pukne tranzistor, šta uradite? Pa zamenite tranzistor. Onda uzmete i uključite ponovo, bam, pukne tranzistor. I tako spalite jedno 10 tranzistora, dok ne shvatite da nije tranzistor kriv, nego je šema takva, transformator ima rasipnu induktivnost i ovaj voltage spike vam spaljuje tranzistor. E sad šta se događa? Obično zbog voltage spike-a tranzistor MOSFET pukne na kratak spoj. Ako on pukne na kratak spoj, sad zavisi šta je s ovim VIN-om. Ako je suviše velik, može da uzme i da spali tranzistor od disipacije, i onda posle vam bude otvorena veza, a može da ostane kratak spoj ako je VIN sa ograničenim strujnim kapacitetom i prestane da vam daje struju iznad nekog nivoa. Dakle, to je od slučaja do slučaja zavisi. Uostalom, nije to gotov recept, to morate u praksi da se snađete i da se izborite sa konkretnim slučajem. Šta je sad ideja? Ideja je na koji način ja mogu da limitiram ovaj spike na neki nivo, da ne bih platio mnogo veći tranzistor za mnogo veći nivo. I za to se koristi komponenta koja se zove, ne komponenta, nego podsistem koji se zove snaber. Kako može da bude snaber? Postoje različite varijante. Sad, ajde da vidimo šta će da uradi snaber. Mislim da mi ovde ne treba ništa, mislim. Vidjet ćemo posle, ako bude potrebno, onda ćemo se vratiti pa ćemo nešto izvesti, mada nisu neki mnogo velike i pametne načine. Dakle, ideja je da na neki način ograničite napon na prekidaču. Ograničavanje napona na prekidaču ne može baš da bude kako hoćete, zato što ograničenje napona na prekidaču mora da bude iznad V in plus V out kroz N u najgorem slučaju. Ok? Znači. E sad ću da vam pokažem jednu stvar koja ne postoji u vašoj skripti, zato što mi je tako sad palo na pamet dok sam brisao tablu. Ok. A to je, hajde da pretpostavimo sada da uradimo nešto što se obično ne radi. A to je, čim ja da ograničim napon na prekidaču? Jedan od načina za ograničavanje napona na prekidaču jeste da stavim zener diode. Naravno, takve zener diode nemate, niti mogu da izdrže toliku disipaciju, niti su pogodne za toliki napon. Dakle, ovo shvatite kao teorijsko razmatranje. Ovo je IS, ovo je S. Važno. I šta će da se desi u tom slučaju? Evo ovako. U tom slučaju, kada vi zasnabujete celu stvar, struja će da izgleda ovako kako izgleda. Ona je išla od I0 do I1, kad je došla do I1, vi ste isključili prekidač i struja prekidača je dalje. Međutim, šta se desi kada ste isključili prekidač?
Vi ste imali situaciju koja izgleda ovako. Vi ste imali struju kroz ovu magnetizacijnu induktivnost LM koja je I1. Ovde ste imali idealni transformator, ovde je 1, ovde je, nije ovde, nego je dole N. Onda imate diodu I ta dioda će odmah da provede. Dakle, nema nikakvih problema sa provođenjem diode jer nema rasipne induktivnosti na sekundaru, što nam je bilo vrlo zgodno. I kad provede dioda, vi ćete da imate napon plus minus V out koji je ovde. I to se desi odmah. To znači da V out kroz N plus na netačku, minus na tačku, ovde je V out kroz N, kao što I piše ovde. E, dobro. I to je ono što bi trebalo da imate kada se doda na V in, čekajte da doradimo I taj V in, plus V in, ovde. Međutim, vi imate još nešto. To još nešto je L sigma 1, evo ga ovde, L sigma 1, I taj L sigma 1 se prazni u zener diodu, a ta zener dioda vam obezbeđuje da ovde plus minus V zenerovo. To V zenerovo, VZ, mora da bude veće, I to vidjet ćete prilično veće, od V in plus V out kroz N. V in plus V out kroz N. Ok? Zašto? Jer ako ne bi bilo tako, onda vam ne bi provela dioda, nego bi sva energija kojom ste punili magnetizaciju otišla u zener diodu, dakle ne vrši konverter konverziju energije, ništa ne prebacuje na sekundar, nego se sve presipa iz šupljeg u prazno, uzimate energiju iz izvora i spaljujete je na zener diodu. Ok. I šta se tada događa? Tada imate napon ovde u ovom čvoru koji je V in plus V out kroz N. A ovde vam je napon V zener. A ovo vam je struja I L sigma. I vi imate da vam je L sigma D I L sigma po DT jednako naponu na V L sigma, to će biti V in min plus V out kroz N minus V zener. Ovaj napon će biti nužno manji od nula, jer on treba da vam obori struju rasipne induktivnosti na nulu. Ostalom, evo vam ga ovde uslov. V zenerovo mora da bude veće od V in plus V out kroz N, dakle to je nešto negativno. Ovaj napon je konstantan, to je ono što meni odgovara ovde. Ako je on konstantan, to znači da je L sigma puta D I L sigma po DT. Šta će to da bude? To će biti minus, zato što sam počeo sa I1, a vratio sam se na nulu. Znači, bit će promjena struje minus I1. Kroz DT, to DT ću da zovem delta T, jer nemam neku bolju ideju sada, je jednako V in plus V out kroz N minus VZ. Odakle dobijem da je delta T? Dakle, vreme pražnjenja rasipne induktivnosti, to je sad novi pojam koji se uvodi, jednak, ups, razlomačka crta, bit će flux linkage, to je L sigma puta I1, a ovaj minus ću da upakujem na sekundarnu stranu, pa će biti V zenerovo, minus V in plus V out kroz N. I to ću da ostavim na ovaj način. Evo, to je to. I šta će da se događa u tom slučaju? Pa pazite, u tom slučaju će da se događa ovako nešto. Ovo će biti I L sigma. Ovo će biti vreme T. Kako je izgledalo I L sigma? Ovo je bilo I nula ovde. Počelo je sa I nula. Onda će ovde da dođe do I1. Aha, to je to. Međutim, za razliku od struje prekidača, I L sigma neće odmah da padne na nulu. Ovde će biti DTS, ovde je nula. Dakle, DTS sam označio nula, nula, dalje mi ne treba. Nego će da neko vreme još pada polako na nulu. I ovde će vam biti DTS plus delta T. Posle toga će I L sigma biti na nulu. To je to. E sad, što se događa dalje? Kako ćemo da dođemo do I nula, to je posebna priča. Jer isto neće moći zbog rasipne induktivnosti odmah da se uspostavi struja. Nego će postojati nekakav slope kad uključite, kojim dolazite do I0. Čekajte, bilo ovde I0, jeste prilike. Ovo je I0. Dakle, ovde će postojati neko drugo delta T, to će biti delta T on, koje sada neću uopšte da razmatram. To će da bude neki sekundarni efekt koji me neće mnogo interesovati. Dakle, ovde ćemo posle korigovati to, vidjet ćete posle.
malo kasnije. Dakle, ovo je, ova horizontalna linija je samo oznaka nivoa. Dakle, nije da se tu nastavlja struja. Dakle, struja će ovdje linearno da raste. Ovdje je struja linearno pada. Aha. I to delta T je utoliko manje ukoliko vam je V zemerovo veće. Dakle, što više pustite napona, pre napona na prekidaču, to ćete pre da ispraznite rasetnu induktivnost. Krajnji slučaj je da nema zener diode, da nema snabera, da imate beskonačno izdržljiv super prekidač, pustite Dirakov impuls, bam, taj Dirakov impuls, podnese se cela stvar i trenutno se isprazni rasetna induktivnost. Ok, ovo vam je struja rasetne induktivnosti. Kako će da izgleda struja zener diode, dakle i zenerovo, dakle gde ćete da bude i zenerovo, evo ga ovde, i zener diode, hop, horizontalna linija T, to će da bude aktivno samo u ovoj zoni ovde. Dakle, DTS, DTS plus delta T, ovo ovde je I1, i zener dioda je samo taj spajkić struje progutala. Ništa više se ona nije mešala u svoj posao u ostatku perioda. Dakle, to izgledalo ovako. Međutim, do čega to dovodi? Dovodi do toga da ovo ovde vam je I L sigma. Ovo ovde je I L M. Ovde vam je ID. Amper na ulici sa strujom koja ulazi u tačku su N puta ID. N puta ID sa 1 je N puta ID. Ovde ulazi u tačku, ovde struja mora da... Pardon, ovde ulazi u tačku ID. Ovde struja mora da ide iz tačke. Dakle, to će biti N puta ID. Dakle, N puta ID izlazi iz tačke. Dakle, N puta ID puta 1, je li tako? I ulazi u struju ID puta N to. E, dobro, super. A koliko vam je n puta id? N puta id, to je jednako ilm, ilm, a od tog ilm vam se odlije il sigma, dakle minus il sigma. Il sigma vam je ovde koliko i ilm. Prema tome struja diode neće naglo da skoči na I1, nego će struja diode da u DTS, DTS, počne da raste, da bi u DTS plus delta T došla približno do I, M, do koliko beše, do N puta I1. Ok? Ne, do I1 kroz N. Dakle, ovdje će približno biti I1 kroz N. I onda će posle struje diode nastaviti polako da opada. Dakle, imat ćete soft transition uključenja diode. Dakle, dioda neće odmah, naglo da se uključi, da vodi struju I1 kroz N, jel tako jeste? Dakle, ovde struje I1 magnetizacije, ovde N puta jeste I1 kroz N. Nego će da postepeno se popne do I1 kroz N tokom ovog intervala vremena delta T. To odgovara diodi. Dioda će manje da se napreže, manje će imati prekidačke gubitke, lakše će se uključiti. Međutim, to je sve plaćeno gubicima na ovoj zener diodi. Ok. Vidite koliko je jedan mali parazitni efekt. Rasetna induktivnost napravila komplikacije. Šta je sledeća komplikacija? Sledeća komplikacija je struja magnetizacije je I0. Imate rasetnu induktivnost, uključite prekidač. Struja magnetizacije mora da dođe do otprilike I0. Struja rasetne induktivnosti treba da dođe otprilike do I0, dakle do struje magnetizacijne induktivnosti, da bi se isključio dioda. Dakle, i isključenje diode će da ide postepeno. Dakle, dioda će biti postepeno uključivana, postepeno isključivana, zahvaljujući rasetne induktivnosti koja se nalazi na primaru. Dakle, ona je na primaru uvek violetne šeme. Ok. Ja se uopšte neću začuditi ako niste mogli briljantno da ispratite sve ove račune, šta se ovde događalo. Međutim, timi računi nisu mnogo ni potrebni. Oni su vam kvalitativne stvari. Ideja je da vam pokažem da delta T, vreme pražnjenja rasetne induktivnosti, zavisi od napona na prekidaču kada je isključeno, od tog prenapona koji puštate. Što veći prenapon pustite, to će vam pražnjenje rasetne induktivnosti biti brže. Drugo, delta T vam zavisi od toga kolika je struja. Pri maksimalnoj struji konvertora ćete imati najveće delta T i naravno delta T vam zavisi od toga kolika je rasetna induktivnost. Ako je rasetna induktivnost jednaka nuli, od delta T nema ništa. Vidite, kažem, koliku komplikaciju u račun vam je ubacila samo jedna sitna stvar, a ta sitna stvar je
rasipne induktivnosti. Drugo, Zener dioda je stavljena kao primer nečega što omogućava jednostavan račun. Niko nikad neće tu da nam stavi Zener diodu, nego će da nam stavi snagu. E sad, prelazimo na kvalitativnu analizu. Zašto prelazimo na kvalitativnu analizu? Zato što bi svaki račun bio suviše komplikovan da biste mogli da pratite šta se događa i šta na šta utiče i koliko. Inače, ovaj moj drug iz Ciriha, što predaje čuveni profesor Johan Kovac, on, kad sam ja počinjao, on je bio već poznato lice i uvek su bili radovi Kolar Erkel Cah, dakle Hans Erkel predaje energijsku u Beču, Johan Kolar na ETH Cirih, on je tada bio u Beču, asistent, a Franz Cah je bio njihov profesor i oni su pisali radove na temu baš ovog, na temu snabera. I to su prvi radovi. Prima tome nije baš tema potpuno bez veze bila interesantna, ne tako beskonačno davno. Evo se. Dakle, šta je problem? Ja moram da zaštitim prekidač. Kako ću da zaštitim prekidač? Čekaj polako. Ja mogu da uzmem i da zaštitim prekidač tako što ću ovde da uzmem i da vežem kondenzator. I to će biti CS, to je snaberski kondenzator. Nikakav problem. Kad isključim prekidač, napona prekidača će polako da raste, rasetna induktivnost se prazni u taj kondenzator. Super, nikakav problem. Međutim, problem nastaje kada uključite prekidač. Kada uključite prekidač, vama se ovaj kondenzator CS prazni kroz Dirakov impuls ovde. Dakle, tu imate neko naelektrisanje puta delta od T i to svaki put kada uključujete prekidač. Da li to smeta ili ne smeta? Pitanje. Zašto? Ako je prekidač loš, nema ništa od Dirakovog impulsa, imate konačnu otpornost prekidača i ona će da vam izdisipira to što treba. Dakle, ako imate loš prekidač, ne morate da se sekirate. Međutim, ako je prekidač dobar, onda nastaje problem. Dakle, nastaje problem tako što suviše velika struja. Kako ćete da ograničite tu struju pražnjenja? Tako što ćete ovde da dodate RS. Dakle, prva varijanta je CS i to se zove kapacitivni snaper. Druga varijanta vam je RS, pa još na red CS, i to se zove RC snaber. Dakle, ovaj RC snaber vam je neka osnovna varijanta. Do čega to dovodi? Kad isključite prekidač, imat ćete malo veće prenapone prekidaču, jer će struja da poveri kroz ovaj RS. To će da puni CS, a kada uključite prekidač, CS se prazni kroz RS. Ovaj RS je nešto nepoželjno u kolu, on će da disipira. Šta on disipira? Pa onu snagu koja se čuva, koju ne možete da reciklirate nikako, koja se čuva u rasipnoj induktivnosti. I to zna da napravi problem ako koeficijent sprege nije dobar. Naravno, postoji još jedna stvar. A to je, ako imam relativno veliku struju, ja želim CS brzo da napunim, a ne želim da ga brzo praznim. Šta se radi u tom slučaju? Za taj slučaj postoji treća varijanta snabera. Ta treća varijanta snabera izgleda ovako. To je takozvani RCD snaber. Dakle, imam za disipaciju RS, imam za brzo punjenje kondenzatora DS, dakle snabersku diodu, i imam ovde snaberski kondenzator koji se zove CS. I to je treća varijanta snabera, a ta treća varijanta snabera se zove RCD snaber. Dakle, evo je dioda za brzo punjenje DS, evo ga otpornik za pražnjenje i evo ga kondenzator CS. Ok, to je to. E sad postoji još jedan. A ta fora je, gde smo na 43 minuta? Ta fora kaže, dobro, ja ovde disipiram na ovom otporniku RS. To mi malo pravi problem. Ja ništa od ovoga ne mogu da vratim nazad u izvor za napajanje. Jer ta izvor za napajanje je neki naponski izvor. Taj naponski izvor možda može da primi nekakvu negativnu struju. U krajnjoj liniji, taj naponski izvor ja obično backupujem tako što mu vežem paralelno nekakav ljuti kondenzator, neko beskonačno, neku veliku kapacitivnost. I najčešće je to napravljeno na taj način, neki ispravljač nešto, ima neku kapacitivnost. Mogu li ja kako deo ove energije koja mi curi u masu da vratim u izvor za napajanje? Ovo da, kako da ne. Zašto? Zato što snaber uglavnom radi kada je napon ovde veći od 2i. Onda uzmete, raskačete ovo odavde, pa umesto da ga zakačite za masu, zakačite ga ovde. Ok, to je to. I sad šta vi radite? U praksi vi morate da podesite snaber. Ja sam već rekao, kolika je rasipna induktivnost? Ispadne toliko koliko ispadne. Ne možete tu nešto mnogo da birate. Vi projektujete transformator, što je sledeća tema za neku nedelju. Dakle, projektujete da napravite najbolje što može. Da koeficijent sprege bude 1. Ne može da bude koeficijent sprege 1. Šta ćete onda da radite? Pa ništa, da se snalazite.
Dakle, kada krene rasipanje, može da se desi da vam je potreban snaber. Najbolje je prost kapacitivni. Ako ne pali, RC snaber. Ako ne pali, RCD snaber. Dakle, ovo je C snaber, ovo je RC snaber, ovo je RCD snaber. To je to. Kako podešavate snaber? Pa podešavate u zavisnosti od toga koliki vam je raspon ulazne struje, koliko vam se ono I1 kreće, koliko vam je L sigma i od samog tranzistora. Dakle, od slučaja do slučaja vi morate da se snalazite sa snaberom. To je posao koji uglavnom se rešava eksperimentalno. Dakle, tu vam treba neko koji ima malo radnog iskustva da je to probao i on uzme i podesi snaber. Dakle, probate malo jedan kondenzator, drugi kondenzator, treba da budete otporni na to da vam tu i tamo pukne neki tranzistor u lice ili tako nešto se desi, ništa strašno. Naravno, svi mi se držimo mera HTZ zaštite, ja sam poznat po tome. Dakle, da, evo ima 2 godine kako se nisam ozbiljnije povredio, srećom. Dakle, u svakom slučaju, poenta je da to mora da se u konkretnom slučaju za konkretan konverter podesi. Šta je mana? Mana je što uvek imate disipaciju ili na RS-u ili na samom tranzistoru. Dakle, ono što vam se zatekne u L sigma, u svakom periodu prekidanja se baci. To vam obara koeficijent korisnog dejstva, to vam greje konverter, to vam pravi probleme ako ovo elektronski kondenzator skraćuje na život vreme. Šta onda može da se uradi? Može da se uradi na sledećem času ono što će se uraditi. Jedan od mojih favorite konvertora, a to je flyback konverter sa 2 tranzistora. I on rasutu energiju, dakle, ono što se nalazi u rasipnoj induktivnosti, u svakom periodu prekidanja vraća u izvor za napajanje. Ali to je tema za sledeću nedelju i to je jedan mnogo lep konverter koji volim da pravim. Ok, to je bilo za ovu nedelju sve.